Dobar dan, majstori, dobrodošli u zonu alata, ja sam Gagi. Danas ćemo evo da uradimo opet par nekih sitnica sa Temu. Poručio sam tu nešto, međutim, šta je interesantno, bila je neka super subota na Temu i kaže, biraj neka tri artikla koja hoćeš, kaže, to ti je džabe ako kupiš, ne znam ni ja, za 4-5 iljada tamo nekih zezalica. Rekao, ajde, ja vidim i kako to funkcioniše i sad od ovoga ovde tri stvari sam dobio na poklon, jednu sam kupio i još jednu za koju ćemo odvojeno uraditi recenziju jer je malo kompleksnija, neću sada da vam otkrivam o čemu se radi. Suština je da sam dobio ovu stegu na poklon, dobio sam masku na poklon, ovo u kutiji je polica za alat metalna i ovo sam kupio, ovo je neki 700 i nešto dinara, ajde kažemo, znači 6-7 evra. Košta dodatak za ugaonu brusilicu da može biti ova uska tračna šlajferica. Tako da, sad ćemo ovo da odradimo, pa ostanite sa mnom do kraja. Uživajte. Hajde da krenemo prvo od ove police za alat. Bila mi interesantna, reko ko zna šta će mi istići. Evo šta nam dolazi u pakovanju, znači uputstvo za montažu. Dolazi nam jedna kesica sa šrafovima, tiplovima i imbus ključem. I dolazi nam ova ovdje konstrukcija. Ono što sam ja video na Temu u trenutku kada sam to poručio pa sam dobio za džabe, ne zato što imam YouTube kanal nego sam dobio za džabe jer sam već napravio neke poručbine pre toga pa kao ajde malo da počastimo čovjeka valjda. Dobro su se setili. Video sam da je cena bila 3300 i neki dinar. Naime, imamo profile koji su sasvim lepo urađeni, prahom su obojeni. Tako da je to dobro, bolje nego da su farbani, jel tako, svakako. Debljina ovog ovdje materijala od kog su izrađeni ovi, to je nekih 0,8 mm. Ovaj ovdje deo, debljina je nekih 4,8 mm. Ova ovdje, bokovi su urađeni od 1,5 mm debljine. Ovo je nekih 2,80 isto i ova treća, ovo je nekih 0,9. Tako da raznorazni materijali su ovdje korišćeni. Ono što je interesantno, ovdje imamo mjesto za šraf cigere, za klešta, za raznorazne neke stvari i na ovome alati mogu da se okače da stoje naopako. Ovako vam izgleda ram, prvo je potrebno njega da fiksiramo. Ono što je meni interesantno, došla su 4 šrafa M6, kvalitet 10.9. Znači, prosto za ne poverovati da su dali 10.9 kvalitet šrafova za montažu ovoga. Ono što je lepo, sve je apsolutno simetrično, tako da ne možete nikako da se zeznete u montaži. Nakon toga ići će montaža ovog rama na zid. Ajde da obeležimo gdje će nam biti rupe. Da vidimo. Ova dolazi tik ispod ove rupe što je bila, ali nema veze, valjda ćemo uspjeti. Ok, držat će ovo. E sad, vi ove police možete raspoređivati kako god želite. Znači, one se samo ubadaju i to je to. Sad, da li ćete ovu staviti na vrh ili ćete je staviti u sredinu ili na neku drugu poziciju, to je sve već vama na volju. Da složimo sad neki alat ovdje. Da vidimo kako to funkcioniše. Aha, malo se guraju devaltovi. Znači, ovdje mogu ići šraf cigeri u ove zadnje police. Ovamo. Ja sad ovo nasumično stavljam ovdje sa police, čisto da vidimo kako će to izgledati uopšte i da li je pristupačno i funkcionalno. Da ga okrenemo kontra, evo ovako može.
Ovako može i to nije loše uopšte. Još će ispadne ovo i simpatično. Ovde gore na vrh neke kutice, nešto. Čisto da nabacimo da ima nekih stvari. U principu, meni je ovaj deo bio najinteresantniji, što može četiri alata koja se često koriste da stoje tu i da njih nosi bez ikakvih problema. Suština priče, da li bi ovo opet kupio, pa nemam pojma, nisam ga ni sad kupio, dobio sam ga, ali da treba kupim, pa mislim da je tu negde ok sa cenom, s obzirom na to što pruža 20-30 evra, to mislim da može da prođe, nije mnogo skupo, a eto, i lepo izgleda čak. Nije čak ni mnogo glibavo, znači drži sve to sasvim pristojno, zgodno, pristupačno. Ovo vamo jedino za šrafcigere, to nije baš najbolje rešeno, ali dobro, bože moj, idemo dalje. Sljedeća stvar koju ćemo pogledati je ova stega. Naime, o čemu se radi? U principu ovo je stega za, recimo, stolarske tezge koje imaju rupe, pa da možete da provučete kroz rupu da zategnete. Također može da se koristi i za zavarivačke stolove. Znači može isto proći kroz to, a ono što je u principu primarna namena neka je da se koristi za šinu od potapajućeg cirkulara. Evo ja ovdje imam šinu od potapajućeg cirkulara, da vidimo da li radi. Znači ulazi ovdje bez problema i super je, kao da je pravljena za to. Mislim kao da je pravljena, jeste pravljena za to. Tako da sa te strane tu nema šta mnogo da se priča. Materijali koji su upotrebljeni, gvožđe isključivo. Ovo ovdje je sve od gvožđa. Ovo ovdje je liveno gvožđe. Znači, gore pečurka izrađena isto liveno. Nabijena ovdje na ovaj trapezni navoj. Tako da nema tu šta mnogo. Ovdje jedino što ne možemo znati kakva je situacija unutar same ručke. Kako je to odrađeno, ali to će samo vrijeme pokazati. Da vidimo da li ova stega radi na zavarivačkom stolu. Prometnemo kroz rupu, spustimo i zategnemo. Može da posluži, čak i za to može da posluži. Naravno, ni snaga, ni kvalitet nisu ni blizu ove ovdje zavarivačke stege koja je Thor Welding, ali opet koliko para toliko muzike. Ne mogu da se setim tačno cene ovoga, mislim da je nešto bilo 10-12 evra, tako nešto. Kada pogledate recimo Makita ili Festool ovakve stege, samo pogledajte koje su cene pa će vam biti jasno zašto je ovo jeftino, a i ovo sam ipak rekao da sam dobio na poklon, tako da za moje potrebe savršeno. Veličina je 120 x 60 mm. Da li bih ovo opet kupio? Da, bih kupio. Kupit ću još jednu, pošto ovu jednu sam, kao što sam rekao, dobio na poklon. Idemo dalje. Evo nam je zaštitna maska. U pitanju je kopija 3M maske iz serije 6200. Znači, Kinezi su odradili ovo da kada vi pogledate ovako vizuelno, to izgleda kao original. Samo što fali 3M. Ja naravno imam original 3M masku. I evo pogledajte, pogledajte levu, pogledajte desnu. Znači identične su bukvalno, preslikali su ceo oblik, čak i ovo ovdje sve, znači svi kanali, ovi sve je to preslikano. Da vidimo na Kinezu kako izgleda, a kako izgleda na ovoj. Evo pogledajte, levo je kineska, a desno je original 3M. Što se tiče unutrašnje strane, opet levo je kineska, desno je original 3M, pogledajte. Potpuno iskopirano sve. E sad, šta nisu mogli oni da iskopiraju i šta ne ide baš tako lako? Pogledajte ovaj ovdje oblik kako je odrađen. Pogledajte ovaj ovdje oblik kako je odrađen. Pogledajte ovdje ovo kako je odrađeno. Znači, tu je razlika. Razlika je u tome prvenstveno. Jer ono što sam ja primetio, 3M leže na lice fenomenalno. Znači, stopi se skroz, ovdje sa strana nema šanse da vam prođe vazduh nikako. Ovdje kada sam stavio ovu masku,
osetio sam da može prođe vazduh. Možda će i ona vremenom da nešto se prilagodi licu, ali 3M od prvog dana do sada, znači, uvek stoji na licu kako treba. Tako da tu definitivno ima razlike. Takođe ovde možemo videti da je jako slično odrađeno 3M i ova kineska. E sada, ovo ovde na 3M-u je dosta udobnije, mekanije nego na ovoj kineskoj, tako da i tu malo ima razlike. Ovaj ovde sistem za zatezanje, evo vidite kako su to odradili, znači isto su iskopirali 3M. Ono što sam ja primetio, još što ima od kačenja, na 3M je kačenje odrađeno ovako, na ovoj kineskoj kopiji je kačenje odrađeno ovako. I pogledajte vi sada elemente. Pogledajte jednu, pogledajte drugu. Evo sad ću baš da okrenem ovako. Gledajte ovo. Identično. Znači, identično sve. Ovde primetit ćete da imam različite filtere. Ovo je 2097 sa aktivnim ugljem, 2091 koji je bez aktivnog uglja, jedan i drugi su P3. Generalno, jako zgodni ovaj filteri. Cena te maske je 760 dinara, evo ovako kako je vidite. Toliko je koštala maska i ona mi je došla kao poklon. Generalno, ko nema nikakvu masku, ovo je sasvim u redu da se kupi. I ja tu zaista ne mogu da kažem ništa. Ono što mi ne znamo koji su tačno materijali upotrebljeni, da li ispuštaju neke kancerogene supstance. Ovo naleganje što sam rekao da nije savršeno, takođe, da li će leći na moje lice ili neće, kod nekog možda bude savršeno odgovaralo, je li tako? Možda će se prilagoditi i mom licu tokom vremena, ovo je neki silikon. A ono što vi plaćate kod 3M-a je ta sertifikacija da je ovo provereno, da se zna šta je, da se zna koji su materijali, da nisu kancerogeni, da imaju određeni stepen zaštite, tačno koji i koliko može da se koristi. Kod ovih nemate ništa. Ali imate masku. Tako da, kome treba nekakva maska, neće ja kupi 3M, hoće da malo, ajde da kažemo, prištedi ili nema uslova da kupuje 3M ili nema potrebe, ovo je sasvim validno rešenje. Da li bih ovo kupio? Pa bih kupio zato što uvek zatreba neka maska još dodatna. To bi bilo to što imam da vam kažem o ovoj masci. Idemo dalje. Sljedeća stvar koju ćemo sada pogledamo, to je ovaj dodatak za ugaonu brusilicu da se može koristiti kao tračna šlajferica, ova mala, uska, prilazna. Dolazi nam, jel, u ovoj kutiji, ovde Kinez napisao, kaže Professional Tool. Jest, nije. Dobro. Koristi trake širine 20 mm, dužine 530 mm. To je bitno da negde zapamtimo. Evo šta nam dolazi ovde u kompletu. Dolazi nam, znači, jedna ova obujmica, dva imbus ključa, dva šrafa, dve ove trake različite granulacije, jedna je 100, jedna je 60 granulacija. Dolazi nam adapter za brusilicu, koliko vidim, sa jedne strane M10, sa druge strane M14, tako da može da se prilagodi brusilicama. I dolazi nam ovaj ovde nosač koji je izrađen od metala, ovo je liveno, ovaj ovde deo je izrađen od plastike, dva šrafa, ovo malo klimavo, unutra je smeštena opruga koja zateže traku i napred imamo dva obična kuglična ležaja. I to je cela mudrost. Naravno, ni uputstvo za upotrebu ovde nije izostalo. E sad, ja sam ovde pripremio više brusilica. Pripremio sam i Parkside Aku, ovu sa pljosnatom glavom, Flathead, pripremio sam Parkside od 1700 W, pripremio sam Villagera Aku, pripremio sam Boscha od 1700 W 17125 i pripremio sam DeWalta mog DCG 418. Mislim, sve su moje, ali DeWalt je nekako posebno moj, jel? Ko prati kanal, to već zna. Da vidimo na koje brusilice ovo uopšte može da se namontira. Da vidimo Parkside sa pljosnatom glavom. Kada demontiramo štitnik,
ovde mi ne deluje da može da se montira. Sada ćemo to probati ovako, što kaže, na prazno. Ne može da se montira, jer kada se spoje ova dva dela, tu i dalje ima lufta i fali ovde mesa, fali debljine da bi ovo moglo da ga stegne. Tako da na ovu brusilicu ne može da se montira. Parkside 1700 W, zbog čega je zgodna, zbog čega sam nju sa ovde stavio, zato što ima promenljiv broj obrtaja i to je korisno kada su ove šlajferice u pitanju da imate promenljiv broj obrtaja, mada opet nije prioritet, jel tako? Da vidimo da li može na nju da se namontira. Da vidimo sad kakva je ovde situacija. Ovde znači ne može čak ni da naiđe. Bosch 1700 W. Ni ovde nema govora o montaži. DeWalt aku brusilica DCG 418. Ovo ni na DeWalt ne može da naiđe. Od 5 brusilica na 4 već ne može da se montira. Vrlo interesantan dodatak. I na kraju da vidimo Villager. Na Villager će da može. Znači, evo ga, leglo je. Opet može i ugao da se podesi kako vama odgovara, ne mora da stoji ovako ravno, ali ajde, ja ću ravno namontirati. To je to što se tiče montaže. Sad uzimamo ovaj valjak, njega zavrnemo ovde. Zavrnite ovo samo do kraja, da slučajno se ne desi nešto nepredvidivo. Brusilica vrti na ovu stranu. Na traci imate obeleženu strelicu ovde. Potrebno je tako da postavite traku da prati. U suprotnom će doći do pucanja trake jako brzo. I ovo ovde povučemo i navučemo traku preko. Evo ga. To je to. Ovako dok stoji, dok miruje i ne izgleda loše. Naravno, podrazumeva se kad ovo radite da vam baterija nije na alatu i da je alat isključen iz struje ukoliko je na struju. Ovde ja odmah vidim jedan problem, a to je da mi traka silazi ovamo. Ovaj ovde deo može ovako da radi i to generalno nije dobro. A u svemu tome ga zapravo sprečava ovo ovde, što mu ne da da legne gde treba. Ja ću sa ovo malo ovde da obradim, pa da vidimo da li će biti bolja situacija. Evo ga, da vidimo šta smo uradili. Po to je ok, malo beži u desno ovde, ali nije strašno. Obratite pažnju samo, još na jednu stvar. Moraju ovi šrafovi da budu lepo pričvršćeni. Znači, dešava se da budu labavi, klimavi, glibavi, znači, pa da to isto hoće da pravi problem. Jedan imbus četvorku ste dobili, uzmite i drugi imbus četvorku za kontrastranu i dotegnite sve to da bude onako kako treba zategnuto. Da slučajno se ne otkači nešto prilikom rada. Za šta su zgodni ovi ovakvi alati? Imate recimo neku kutiju i unutra treba nešto da prebrusite. Znači, jedina opcija vam je da uzmete turpiju pa da turpijate ili da uzmete ovakav alat pa da njega stavite unutra i da odradite to. Da vidimo da li može.
Evo vidite kako izgleda taj prebrušeni deo. To je sasvim korektno. E sad, što se tiče generalno ovog dodatka, to sam rekao, negde oko 7 evra otprilike je cena. Vidjeli ste šta sam morao da radim. Na jednu od pet brusilica je uspela da se montira, odnosno uspeo sam da izvršim montažu. Generalno ovde ležajevi malo osjećam da se greju, znači nije za dugotrajniju upotrebu, za hobi neki, ok. Također, još jedna stvar vezana za ovaj alat. Vi generalno kada radite, vi pritiskate šmirglu uz ovo ovde. I ova plastika je već počela da se topi lagano. Znači, šmirgla, donja strana, tekstilna, ona je abrazivna, stvara višu temperaturu i ovo će se vremenom istopiti. Kako da to predupredimo? Ko kupi, jel tako, i seče lepo parče tankog lima, ovde zalepi ga i ostavi. I nakon toga, znači, ne, naravno, ne smeju da budu nigde oštre ivice napred i nazad. Znači, parče lima da se stavi i sa jedne i sa druge strane stavite i onda ćete izbeći da vam se ovo brzo istopi i da ostanete bez ovog dodatka. U principu, pa mislim, šta očekivati za ove pare? Generalno nema šta, odrađuje neki posao tu, nije to ni toliko loše, pritom nije skupo. Da li bi opet kupio? Pa bi. Mislim, kupio bi, eto, kupio sam ga, što kaže. Sad nisam se pokajao, jeste, kod Kineza uvek tu ima malo nešto ti da doradiš, da malo dočačkaš, da središ, ali eto, s obzirom da sam uspeo, nije mi žao što, što sam dao nekih 7 evra za to. Evo, možemo sada da napravimo zaključak vezano za ove alate sa Temu. Generalno, ova ovde pričica, ovaj put nije ni loše. Ovaj put nisam loše prošao, s obzirom da sam dobio i te neke besplatne proizvode, nevezano za to da li su besplatni, generalno nije to loše. Stega je ok, ova maska, kažem, može da posluži, nije ideala. Ovaj dodatak uspeli smo da ga nabudžimo da radi kako treba, a polica što je ja više gledam, ona mi se više sviđa. Ja da vam kažem. Nekako mi je čučnula lepo tu, nešto mi skroz se dopada kako izgleda sad u ovom trenutku. Morat ću ove panele da napunim alatom malo da to izgleda malo drugačije, jel? Ali što se tiče police, skroz ok izgleda. A ono što hoću sada da uradim, baš zbog toga što je leglo na jednu od pet brusilica, hoću da vam izmerim ovde na ovom villageru koji je prečnik, da biste znali da li unapred odgovara za vašu brusilicu ili ne. Znači, kod villagera ovo je 43 mm. Nadam se i da se vidi ovde na kameri. Ova ovde dubina, nju ćemo odokativno da izmerimo, znači 11,5 mm. Ako imate brusilicu da odgovara tome, znači moći ćete ovo da namontirate, a da ne mislite da vas nešto vaš Gagi radi i laže, evo pokazat ću vam i ovde da možete da vidite na ekranu. Evo vidite šta sam kupio. Znači, kupio sam ove sijalice, one su bile 754 dinara za auto H7, ledovi sijaju strava. Ovde sam uzeo ovu masku, dobio sam besplatno ovo. Ovde sam kupio za 100 za glodalicu nešto što ću vam raditi recenziju, pa ćete to videti. I to sam sve platio, znači 6053 dinara. 5353 dinara sam dobio besplatno. To bi bilo od mene u ovom javljanju. Puno vas pozdravlja vaš Gagi, pa se vidimo u nekoj sledećoj epizodi. Ćao!